nažalost, ja sam ti invalid rada, moj on. Ko bi rekao? Ja sam ti nesposoban za rad. Ovako kako me gledaš. Vidim da izgledate odlično. To je tačno. A znaš li zašto? Zato što sam ja upao u taj šaht pod najpovoljnijim uglom. Nije sam oštetio ni jednu vitalnu funkciju. Mogu da jedem koliko hoću, da pijem koliko mi je volja. One stvari od jutra do sutra. To... Samo ne možete da radite. Nažalost. Ja sam ti specifičan medicinski slučaj, moj Jovana.